Pretpostavljam da je Mara strožija mama od Kris. Dobro, aj rado je. Znači, sve uslove za sreću i odmaranje sam ti pružila. Izvoli. Misliš da nisam stroga? Mislim da uopšte nisi stroga. Ovo je kosa od frizera. Lepe. Masna. Ćao i dobrodošli na YouTube kanal Marija Kristina TD. Ćao svima i od mene. Ova tema toliko je meni... Goruća. Toliko je zabavna. Da, misliš? Mislim da je zabavna možda. Možda i neće biti. Ali stvarno smo se iznenadile predrasudama i shvatile da vi nas uopšte... Ništa ne slušate. Ništa. Poslednje, evo sad je stiglo na storiju predrasuda da ja dajem bogatstvo na kosu, a svi znamo da je u pitanju Afrodita od 200 dinara. Tako da, ali ta ista je napisala da ja nemam smisla za humor. A to je pravo. Đorđe, Davide, javi se i podrži me. Ti, Đorđe, ste pravi tandem. Koliko si bezobrazna, kaži da imam smisla za humor. Pa vidi, i ti imaš i tebi ti umreš od smeha. Tom, tvom sebi. I ja mislim, ja ne kažem da ja nešto sad imam posebno, ali ona ima nisi... onaj vrcavi, bezobrazni smisao za humor. Nikola je još gore od mene, on ima onaj, vidi, pustio se jednom podignutom kragnom da uradim celu najavu, baš te briga. Onda sam videla. Nikola ima onaj ciničan, baš ciničan smisao za humor. Meni uglavnom kažu da imam smisao za humor, ali ti nisi poznata po humoru, mislim, razumeš? Po čemu sam poznata? Pa ne, kao nije on, kao kad pomislim na humor, da pomislim na tebe i Đorđa Davida, ono, naravno da ne, pomislim na Nikolu Ivačkovu, on je presmešan. Pa dobro, jest, i meni je Nikola presmešan, ali dobro, nema veze, ovo su naši odnosi iz predstave. Kris ne priznaje, molim lepo, Kris ne priznaje da je negde pogrešila, čak i kada shvati da zaista jeste, a Maru to nervira. Ovo je tačno. Ja priznajem da sam pogrešila. Pa kažem da sam pogrešila. Kažeš izvini. A što da kažem? Naprimjer. A šta sam pogrešila? Pa neka nešto, uslovno rečeno. Pa ti mi kaže, sad izvini se, i onda ja kažem izvini pod pretnjom. Izvini se. I onda se ja izvinim jer moram, a verovatno ne. Pa to, neće se izvini na svoju... Pa ne znam, ja tako funkcionišem, ono, ja ga do kraja, ja kad vidim da više nisam upravo, ja idem do kraja, ono... Ona ga gazi, brate. Ko da sam ovan u horoskopu, znači idem do kraja, pa mak se uništila. Do kraja branim svoju ideju koju već znam na pola da nije u redu. Evo da je Kris carica. Eto, pretpostavka. Pa ne znam, nekome da, nekome ne. Ili te vole, ili te obožavaju, ili ne mogu da te vide očima. Znači ti si potpuno... Pa pretpostavljam, da. Ja sam ili ili, da. Pošto ja se ne trudim da se svidim. To je moja... Nego da tebi bude smešno. Pa nemam potrebu da se sviđam, znaš, nisam taj tip, tako da to sam što sam. Ne znam šta da ti kažem, ja nekako gledajući tebe u socijalnim odnosima, ti si ta koja je kao slatkica. Ja nisam slatkica, meni ako nečija energija prija, meni se provodi vreme s njima, ako mi ne prija, ne provodimo vreme i obrnuto, naravno. Ja sam vrlo jasna u svojim osjećanjima prema nekom, ti to mnogo dobro znaš. Znam. Neko ko me poznaje, svi znaju sa mnom na čemu sam, iako tamo ima jedan komentar, predrazu da sam ja prelakirana svim bojama. A, da, videla sam. Nažalost, ne. Možda bi mi bilo lakše i možda je to pametnije biti. Ali sa mnom, svako ko sa mnom ima bilo kakav kontakt u životu duži od jednog, dva dana, zna na šta mu mislim i na čemu sam. E, hoćeš da ispričaš naš razgovor od jutros? Pošto sam se jako... Zvoni telefon. Zašto kasniš? Pa rekao, ne znam šta je bilo, nije bitno, jedna osoba me zvala, 20 minuta pričala, na kraju sam rekla da moram da idem. Ispalila bateriju! A ja već u odnosu, mislim, već sam navikla da je ona takva i da ona ništa loše ne misli time što je rekla, jesi ponela bateriju. Ja sam normalno rekla, jesi ponela bateriju, najnormalniji, jesi ponela bateriju. A ja ovako, a onda ja, moj prvi, iako se mnogo volimo i poštujemo i sve je super, a moj prvi odgovor nekako izlazi, dobro, ajde, šta misliš? Ja kažem, pa ne znam, pogreši čovek. Pogreši čovek. Ne znam šta misli, zato i pitam, da znam da si ponela, ne bi te zvala, znači sumnjam da si ponela. Ne, šta si onda rekla? Ja nje kažem, ja ne razumijem čemu je drama, ja kad siđem dole u radnju, ja isto kažem, gde su ovsene sa malinom?
Ne kažem, pošto paradajz. Gde su ovcine s malinom ili ne pitam, izvinite, pošto je paradajz? Ne kažem, pošto je paradajz. Mislim, norm, pričam, tako pričam. Nije sad da sam ljuta što ne znam koliko pošto je paradajz. Evo, obe dobri ljudi uvek tu za prijatelje, pa čak i za one koji nisu toliko bliski. Pa ja da, kao ja jesam, kao, a ljubaš onako. Nije prioritet. Tako. Pa nije ti prioritet da se baviš nekim ko te nije drug, nemaš ti širok evo, spektar naprimer, ljudi. Evo ovako, na primer, ja bih pomogla ako nekom treba pomoć, to nije nikakav problem, nego samo šta znači biti tu za nekog, to mi je diskutabilno. Ja nesebično pomažem i to mi jako nervira, čak i kad mi se obio glavu. Tako jer, da sam se prepoznala. Jer, na primer, sa svima vama koji nam pišete poruke, se osjećamo i gledamo da damo savet. Najbolje što možemo, nismo stručnjaci ni za šta. Isto tako i ako imam neku poznanicu ili poznanika kome treba neki savet i kojom treba nešto, ja pomogam, ali ne znam, pomoći savetom. Jesi okrenula što je? Aha. Pomoći savetom ili nekako nekom pričom da nekom bude bolje, ne znam. Pa ja uvek sve bodrim i tako, to ti treba, to, tako da pretpostavljam, ja svima nesebično pomažem, da mi čak drugari kažu, ajde dosta više ti da savjetuješ svakome nešto i on samo napreduje, ti stagniraš. I onda ja kao, možda stvarno treba da zadržim neke savjete za sebe. Tako da ja to radim, da, i mislim da to nije okej osobina. Mislim da treba biti malo namazaniji. Ne, ti baš imaš ono raw iskrenost, raw. Onako, sirov, pravo, da, kao kecam. Ja znam šta su tvoji postupci da ti nešto ispraviš, jer bolje vidim od tebe jer sam spolja. Ali nekad to stvarno mnogo radim i nekad, nekoliko puta u životu mi se stvarno obilo glavu. Dotle da, sam, da mi je bilo, da mi je bilo ugrožena pozicija u pozorištu zbog svog, ajde ti pomognem. Tako da mislim da to nije okej. Okay. Tako da, eto, nesebične, da je Kris carica, Marija stroga majka, Kris ne. Delujem strogo, ja sam... Pa ja ne znam, mi ne, zato što mi ne vidimo kako jedna i druga funkcionišemo, je li tako? Ja ne znam da si ti stroga. Ja mislim da nisam, uopšte i čak razmišljam i preispitujem neke svoje postupke. A ko je strože, Nikola? Nikola. Milan. Ne znam koji Nikola. Milan, da. Mada, znaš da je on ima krajnosti od toga da ih pusti nešto što ih ja nikad ne bih pustila, do toga da ih kazni za nešto što ih ja, zašto ih ja nikad ne bih kaznila. Potpuno su... krajnost je. Mi se još nismo odlučili ko je loš, ko dobar policajac. Ti uopšte nisi stroga, ja mislim. Ti koliko ovako imaš taj svoj stav. Pa ja radujući mi ste se! Opa! Uj, opa. Čekaj da više. Kristina cijelog života će žaliti za sinom. Pa ima vremena, što da žališ za sinom? Kod imam 100 godina. A druga je da Marija loše vozi, ako je pričala da nije. Marija odlično vozi, ali jako oštro. Meni moj tata kaže, ti sine voziš kao muško. Da, oštro, baš oštro i mnogo se zaleće. Mene je nekad strah, ali mislim da smo obe dobri vozači. Sad izađem napolje ako... Kad kažeš nešto dobro za sebe, da, i odmah se spucaš, kad se hvališ. E, Marija je tolerantnija, ali kad neko pređe granicu, tada mu je bolje da to nikada nije uradio. Da. Ja mislim da da. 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 A, pa Kristina... ne, zato što se ti onda povučeš, pa ni ne reaguješ, pa to više ni ne izađe na videlo, pa... Kako kad? Kristina dominantnija, odlučnija, ranjivija, da je mnogo lakše ljudi povrede. I dopušta Tari mnogo više nego što je njoj gospođa Sneža dopuštao. Pa ne znam, ima 3 godine Tara, nemam pojma šta će biti, ali ja mislim da moja mama nije bila dovoljno stroga i da je trebala još jače stegne uzicu, ozbiljno on to kaže, pogotovo mislim na 20. godine. A neće, odgovorila sam, da kao ja ću po ulici, svi pišu da podsjećaju na mene, ne, meni je drago da nas ima dovoljno baksuza. Pretpostavljam da će Kristina dobiti drugi posao na RTS-u. Van slagalice. Pa sad, ako kažem nešto, radila, neću ga dobiti. Ako zatrudnim, neću ga dobiti. Da se kuva nešto, da spremam, da, ali do toga može prođi godinu dana, jel? Jel imaš ti žutu minutu? Imam.
Pa sa mnom nema. Da li si osjetila? Juče si vikala na mene, nisi me ni razumela. Počela si da viče, da. Marija je dobila malo više odgovornosti od kad sam ja bila zauzetija. Malo više. U stvari je preuzela gomilu mojih odgovornosti. I počela je naravno da viče na mene, jer nisam prisutna. Znači... Ne, nego zato što ti staviš primjedbu, a nisi se uključila. To što ja zvučim, to što ja zvučim argumentovano je samo zato što sam duboki alt, razumeš? Ja kad pričam i o paradajzu, isto tako i zvučim kao da sam ubeđena u to, ali to nije, mislim, ne prati to emocija. I pričam juče istu stvar i ti počinješ da viče na mene. Ja joj kažem, ajde sad, dva dana si sad u tome da se ti baviš svime, nemoj vikati na mene, pričamo o istoj što se bavim time. Pa nije samo da kažem razumeš. Da onda razume mene kad se ja preiznerviram. Ali sve u svemu, stvar je izglađena u roku 3 minuta jer je shvatila, kad je poslušala moje poruke, kraju, da pričamo isto. Ali na kraju, pa to sam i ja rekla! Pa si vikala se, znači ja ne smem pustim poruku na poslu, ona urla na mene. Ja reku, Bože, priča istu stvar koju ja govorim. Samo povisuje ton da bi bila valjda na istom sa mnom nivou. Ej, da ja se kao nešto ljutim. Pretpostavljam da ne maltretira. Pretpostavljam da Marija želi da postane još veća medijska ličnost, bukvalno da ne može da izađe na ulicu od paparaca. Ej. I tako to, tako mi izgleda. Pretpostavljam da Marija uopšte nekad ne konta kumar Christine, ali Đorđe David konta, na koji se ja kidam i bukvalno svaku njenu smiješnu facijalnu ekspresiju vrištim od smeha. Pretpostavljam da je Marija veće zlopamtila nego Chris, tako deluje. Ne. Jesi zlopamtila? Ne, nisam uopšte. A jesi najbolj... malo. Ne, ja kad nešto... Ti što se setiš kad mi kaže, ja kažem, a ti kažem, a zaboravila si, da. Ali ja, na primjer, neke stvari koje su mi neprijatne samo izbrišem. A dobro, ne pričamo... Oćeš li me pustiti? Dobro, o neprijatnim situacijama, da, svim imamo represiju, ono da nešto su stvarno strašno izbrišeno, se ne sećamo. Ali da se seća više nekih... Stvarno? Pa da, ti me svaki put podsjetiš, a s njom, a ona, a sad sa ovom, a imaš taj malo, pamtiš. A da, ti si neke stvari zaboravila, pa da, ja neke stvari baš pamtim, ali neke druge potpuno izbriš. E, a što se tiče ovog... Ja sad pričam konkretno o ovim laganim nekim temama, šta si tala s njom, kad je ona rekla, ja zaboravila da je rekla. A ovo zaboravila da je... To što me ne dira, ne ugrožava mi život. A patila si tad kad je rekla? Pa zaboravim, da mi je bitno. A ja sam bila tu kad je ona patila, kad je rekla i onda posle toga kao... Ja sam kolerik, a ti si... Sangvinik. Ne, ali htjela sam da kažem ovo za veću zvezdu. Čekaj, nisam završila. Pretpostavljam da Kristina pati od markirane garderobe i snobovskog života. A šta je snobovski život, sad je pitanje? Ovako, ja sam htjela, možda da ovo ostavim za kraj, pošto ima još jedan sličan komentar, da sam ja opterećena parama, a Marija nije. Pare. Čekaj da prišla. Mislim da je situacija obrnuta, a Marija će to da potvrdi. Pa tako je, zbog nekih životnih situacija koje ste vi ovde negde preživjeli sa nama, ja moram priznati da sam ja opterećenija parama od Kristine. Kristina ima tu neku životnu filozofiju koja, moram priznati, jeste dobra. To je, pare moraš da daš da bi ti se vratile. Da. Da cirkulišu. Moraju da cirkulišu. Ja sam bila na tom, kako se zove, De Martiniju, na njegovom predavanju, i to je predavanje nije bilo kao da Secret, neko me pitao da li ću pričati o tom, i evo prilike da vam kažem. To je, De Martini je više pričao o preduzetništvu i kako od sebe napraviti uspešnog preduzetnika i kako postati bogat. Ja mislim da većina ljudi ovde u Srbiji dalje im je neprijatno ako neko ima para ili kupuje nešto skupo, i dalje je to kod nas pipava situacija, jer kod nas, ja mislim, više ne postoji taj srednja, neka srednja klasa, postoji niža i viša, i ta srednja se izgubila, ne mojom krivicom, nego krivicom prosto situacije u zemlji. I svako ko i malo više ima je sad kao neka viša klasa. Ja ne želim da budem milioner, zato što bi mogla onda da ispunim sve svoje želje, sve svoje, ne dinarski milioner, jer bi onda mogla da ispunim sve svoje želje i život mi stvarno ne bi bio zabavan. Ja ne vidim ništa loše u tome, a na tom predavanju je bilo 400 ljudi koji žele da postanu bogati, ja ne vidim ništa loše u tome da neko želi da bude bogat.
ja ne vidim ništa loše u tome da neko stalno napreduje i kupuje sebi lepe stvari, jer je to po meni, ja kad sam odslušala to predanje, sam shvatila su mene tata i mama tako i vaspitali i da mi ceo život, sve moje vrednosti, da mi usađuju to da cenim novac, da moram mnogo da radim za novac i da novac moram pametno da investiram. Moj životni fokus je da sačuvam nekretnine koje ću naslediti i da ostavim nove za generaciju koja dolazi. A tebi ne treba predavanje da to... Ne spadaš. Treba, ja sam na tom predavanju... To je normalno. Ana Tukes me pitala što mi nisi vodila, sam rekla ti to sve već znaš jer ti to sama radiš. Čovjek je pričao o nekim ciframa s kojima mi nismo mogli da se povežemo, tipa ostavim jedan mesec od plate $400, a za godinu dana ostavim $64,000. Mislim, dobro, gospodine, u redu je, ali shvatili smo poentu. Ja investiram i njoj nekad nije pravo, pričali smo već o tome kad ja kažem mora da se kupi ovo, mora da se kupi ono, nije pravo. Ali evo, samo razmislite, kod nas se sad ne radi o hiljadama i hiljadama eura, radi se o mnogo manjim iznosima. I sada, pravi primjer je meni, na primjer, kad sam htjela da kupim pre 10 godina kompjuter i čovjek mi nudio naravno neke kompjutere i jedan taj najskuplji, HP Pavilion je tad izašao i on je meni rekao ovo je nova generacija procesora. Ja nisam imao pojma što je meni pričao, ali znam da je mama mene naučila, kad ne znaš šta hoćeš, ne znaš da se odlučiš, uzmeš najskuplje. Pa ćeš shvatiti zašto je najskuplje, valjda. I onda sam ja, ljudi, uzela to. Dan danas ovaj kompjuter radi, radio je 10 godina, pokvario se jednom jer sam ga ja zalila vodom. Znači, evo Raša ima komentar nam, evo ti ti pare i to. I to je bila investicija, on je bio možda skuplji 20-30 hiljada od ostalih kompjutera, ali meni 10-20, kad razmislite 10-20 hiljada, možda nekom sad to wow, možda nekom ništa 10-20 hiljada, ali kad vi razmislite... Mislite čuo 220 hiljada? Ne, kad vi razmislite malo vama, to ne poboljšava standard. Možda mi 20 hiljada uštede poboljšava standard jedan mesec, ali na godinu dana mi ne poboljšava. I na 10 godina ja ne ništa. Vidim opterećeno markiranom garderobom, nemam svu markiranu garderobu, pošto sezonske stvari koje su za jednu sezonu kupujem u ovim prodavnicama HM, Zara i tako to, a stvari koje želim da nosim dugo, ceo život, koje su kvalitetne, želim da platim. I želim da imam Marki, želim da imam Gucci pederšu, i želim da imam, ne znam ovo, ja ne vidim, ljudi, šta je tu loše. Želim da imam visok standard života, želim da odem na more, želim da odem na zimovanje. Isto tako... Kristina, ali izvini, preginut ću te, otići na more i na zimovanje nije snobovski život. Isto tako, jednom se desilo da te godine nisam imala pare za more, pa nisam otišla na more, jer ja ne idem na more ako nemam pare, tamo sednem u restoran, da popijem piće. Izvini, otišla si u Hrvatsku u kamp, zato što si htjela da budeš na obali. Kamp je prešto. Pa dobro, okej, ali nisi... Razumeš, nije ti samo... Želiš, ono što ja hoću da kažem, poenta ovog komentara je želimo da živimo normalno. Želim da živim kako ja želim. Ja želim da imam najkvalitetniju šminku. Koga ja time ugrožavam? To nerviram samo možda nekoga ko to... Nije. Ja ne vidim šta je loše što pa neko tamo ima neku tašanu Diorovu koja zna da košta 3.500 €. Mene to ne ugrožava, nego mi daje znači ono, snagu da ja za 10 godina uđem u Dior i platim karticom tašno 3.500 €. Mislim, možda mi neće trebati sad lupetam, ali kažem, želim da imam. Sve firmirane taše koje imam nosim godinama. I prosto, ja mislim da je to investiranje. I kad bilo je sporno onaj kombinezon 200 €, možda misliti kombinezon nije 500 € nego 200 €. Ja što tebe to pogađa? Ne, hoću ljudima da objasnim taj kombinezon, ja mogu nositi sledeći x godina. Kao što nosim gomilu svoje markirane garderobe x godina, sezonske... Ali aman ženo, sve i da ga nosiš jednu sezonu, who cares? Tako ja razmišljam. To su tvoje pare koje ti zaradila. Tako ja razmišljam, tako ja investiram i taj na tom predavanju je meni samo došla potvrda da me moj ceo život uče tom nekom, kako se to zove, preduzetničkom načinu života, koji ne mora za vas da bude ispravan, neko voli da radi za nekog drugog. Ja volim da radim za nekog drugog, ali volim i da imam svoje i ne moram da se pravdam. Mislim da nije stvarno ništa, nije neko opterećen ako voli da ima nešto markirano. A to sve okej, samo malo pre smo pričali sve stvari izbora. Apropo... Poduži ga. Apropo, posle monologa da se vratim na to naslovne strane i to ljudi, ja ne znam koliko sam ja...
Znači, u svim časopisima Kristine i ja se bavimo istim poslom i godinama izlaziš na naslovnim stranama, viriš iz frižidera, daješ intervjue i mogu slobodno da kažem da meni to... Dobro, promenio ti se fokus, priznaj. Tako, osim neke popularnosti, meni to nije donelo nešto novo u životu. Dok, kad su se otvorile društvene mreže, YouTube, moram priznati da mi je Kristina otvorila oči za to, mislim da su mi društvene mreže i YouTube mnogo više doneli i da ja zaista sad, posle toliko godina, ispunila sam sebi, izašla na naslovnim stranama, slikala modne editorijale, slikat ćemo i sutra nas dve opet ili odvojeno zajedno, šta god, i naslovnu stranu i editorijale, ali nije to moj fokus. Da ste pričali samo možda pre 5 godina i dali ovaj komentar, Bili biste u pravu, a sada ne. Ti si mis Šarma. Komentar ovom slučaju zaista nije potreban. Preskordicija, odnosno predosećanja budućih događaja zaista nisam imala. Ovo je u stvari najvažniji detalj jer apsolutno nisam očekivala. Pretpostavljam će Kristina, ako bude imala sina, isterati svoj nazvati ga Rogan, iako Nikola nije fan tog imena. Nije, Nikola će se za Zarija, ali čekaj da prvo da dođemo do toga. Zarija, gledali smo veliku dramu i sad opet moram da imam karte za veliku dramu. Tamo ima Zarija, pa ćemo, vidjet ćemo, ali meni je Rogan, znaš kada kažeš Rogan, pa i Zarija mora nešto da uradi, neku glupost u životu. Neku glupost u životu. Nikad nisam vas tako doživljala, gledajući slaglicu kako vas sad doživljam, pozdravljam, Kris obožavam, znači nisam ovo namjerno pročitala, ima isto stave ko ja, nisam, izvini. Pretpostavljam da... Što mi se izvinjavaš? Da sad si meni izvinjava? Silne priče o bebama, donju pelenama, grčevima, nošan, Kristini ne pada na pamet da rodi drugo. Pa možda imam pritisak u glavi. A Marija bi rado dala oglas da se reši nekog deteta, da bar na miru popije kafu. Eto, šalim i to se, odavno sam već htjela, mislim, evo, ko želi, dajte cenu. Pa dobro, dođeš ti poludiš. Šalimo se, pa naravno, svi poludimo. Pa zamislite, juče mene Kristina zove telefonom 150. put i kaže vam, jel to Neva? Mama daj mi, mama daj mi, mama daj mi, mama daj mi. Mama, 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 mama. Ja čujem Nevu, ne čujem nju, mama, mama, ona mi priča. Kao da ništa nije bilo. I onda ovako, i onda ćemo ovako, i mama, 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 mama. Ja kažem, ako to nema, molite, znači ne mogu. Stvarno, pa kako da je utiša? Ja nas dok ti reko ne poludi, ti se valjda isključila to u mozgu, da ona uopšte priča. Pretpostavljam da Mariju nekad malo uvredi neki Kristin komentar, iako odreaguje drugačije. Pa ne odglumi ona to, ako je uvredi, ona kao, što ti bezobrazno. Ili ovako, a ne uvredi me, ona zaista nije zlobna osoba, mislim, ima taj stav koji ima, ali vrlo često se šarmantno šali, jeste malo gruba, ali toliko se poznajemo da... Pa vidi, uvrediš i ti mene, ali tebi to prođe, ovako niko ni ne primeti. To me frustrira. Pritom ispustiš jedno video bar dva puta. Počela sam ja njoj bar dva puta. Tako da ne brinite se. Pretpostavljam da bi se Kristina jako smorila dobije drugo žensko dete, pa smorila bi se na pregledu, sigurno. Ovo kao naravno, mislim, dovela bi ga najviše na svetu. Pretpostavljam da je Kristina ne samo veoma nežna i ne toliko gruba koliko se čini da Marija malo buntovnija nego što izgleda i da obe i malo više psuju. Naravno da psujemo, jaaa! Možemo jedan video o psovkama. Da li je Marija malo buntovnija? Pa... Ne znam da li smijem da otkrim tu tvoju stranu ličnosti. Oj, ajde, otkri pa ćemo da sečem. Mislim da biste se jako iznenadili. Jeste malo buntovni. Zvuči fantastično, ali ne umbioš jednog ovakvog fenomena. Jeste, ja sam više ono, više straight. Ti si više nežni cvetić. Nisam ja više nežni cvetić, ali ja sam malo više straight. Verovali li ne? Jel da? U kom smislu? Pa u neki, ne da se, ako sad ako krenem pričam, otkriću, razumeš, tu tvoju stranu, ne želim da je otkrijem. A, okej. Buntovnu tu stranu, da, ja sam malo više straight, ona je malo više... Buntovnu. O Mariji sam imala duboke predrasude zbog slagalice, moje delo je jako neprirodno. Pa svi delujemo neprirodno. Pa ljudi, zamislite da vam neko kaže, evo vam pitanje, pročitajte i ne smete, no ono, godinama je bilo, mi sad to pokušavamo malo da promenimo u slagalice, ali godinama je bilo, ti čitaš pitanje i ti ne treba, ti si neko ko treba da bude u drugom planu i ne treba da dođe do izražaja.
Dakle, mi kad bismo krenule nešto u prirodu da se šalimo, da pričamo, to bi... To prosto da, to ne prolazi. Ne trpi taj format. Ne trpi taj uopšte format. Ništa lično. A sad pokušavamo malo da menjamo i dobijamo gomile komentara kako smo pristrasne, navijamo za ovog ili onog. Znači, to je format koji ima... Koji je najbolje da si ravan. Tako je. Ne znam. Smatram da je svoj život i celu porodicu suviše iznela nama na tacni i ne mislim da to može da bude dobro. E, ovo sam htela da vam kažem. Može se snima, radi i bude dobar youtuber s dosta manje transparentnosti. Aha, okej, okay, dobro. Htela sam da vam kažem, baš u utorak je bila Bilja koja sprema kod mene. Kažem, svoja mi sad u bele patike, Bilja redovno uzme neke crne cipele i stavi na moje bele patike. Ali samo na bele patike. I ja ćutim, evo, nekoliko meseci. I pukne mi film i kažem, ja ću Nikoli sutra Bilji, pošto ja baš se s poštovanjem... A tebe to muči, čekaj, čekaj. Muči me, a ja s poštovanjem s tim ženama osjećam se loše, grize me savjest što sprema. I zato gledam da nikad nisam kod kuće, da ja tu kao sedim, žena stari od mene sprema. Da, to su već neke bolesti. I ja kao, sad ću da dođem i da kažem primedbu, pošto nikad ne dajem primedbe. Kažem, Biljo, molim vas, ako me nešto nervira, to je da mi neko stavi crne cipele na moje bele patike. A meni Bilja kaže, ali vi te patike ne nosite. Kažem, Biljo, vi dolazite jednom nedeljno. Ostajete 5 sati. Kako vi znate da ja ne nosim te patike? Bilja kaže, pa upravo ste. Znači, kako neko ko vidi, vi vidite ovde, znači, nedeljno, pola sata, nas dve zajedno, znači, ja sama nešto pričam. Ja na Instagramu nemam one monologe, ej, evo tu, baš ono, izbegavam te stvari, ne osjećam se prijatno njima, tako da mislim da komentar nije na mestu i da vi vidite možda 10-20% i čujete moje intime, znači kad bi se snimala ceo dan, mislim, ono, jedino znači neki reality. Inače, to sam videla i kod Dejana, jer si mi rekla da su bili neki loši komentari, pa sam pogledala, i to je isto bilo to, ono, apropo, ti ne čuvaš dete, ljudi, znači, ovi videi, čak i vlogovi, su, pa nisu ni 10% našeg života. Ne, nego ne možete vi da donosite sud, mislim, ili možda možete, možda smo mi krivi, možda bismo mi trebalo da povedemo računa, apropo mog vloga, da ja kažem, ja ne mogu da se spakujem, sledeći gde smo na kopu, logično je da smo se spakovali, logično da se uvek spakujemo, logično je, vi ne znam nikakav auto, mi vozimo, niko likije, ništa može da stane, i vi meni dole pišete neki, ti si neorganizovana, ne umeš da se spakuješ. Pritom niste videli da sam se spakovala, ja sam kriva, ali vi donosite zaključke, pa mislim... Vi neki? Neki, znači to je, po meni je to ono, površno razmišljanje je to. Ali to je isto kao komentar, njih dve su tu zato što im je dobro jer snimaju zajedno, inače kao da su... I dobro, žena brine za naše muževe kako reaguju, pa ne reaguju zato što ne iznosimo... Nisu oduševljeni, ali ajde. Onako. Baš, moj ni ne gleda. Evo, pretpostavljam će biti urnebesno zanimljiv vidi koje bude Kris snimala tokom sve druge trudnoće. Svi čekamo. Ako bude u redu sve, bit će urnebesno. Ako bude nešto loše, verovatno će biti tuženi. Upravo pogledaj posljednji video. Upravo pogledaj, Mara pominje dron, odmah pomislim, ma Mari treba kad snima vlog sa svojim pored uhvati sve. Hvala, da. Pretpostavljam da je Kris jedna emotivna duša s kineskim zidom, a Mara toliko opterećena telom da vrši nasilje nad sobom. Upravo ste. Ni, otkud ti znaš da su oni upravo? Možda sam ja nekada sam... Da ti vršiš nasilje? Pa čoveče, ako imam nešto da smetam i želim da skinem i celog života mi smeta, ko ću da skinem? Pa vrši, znači celog života vršiš nasilje. Zato što ovo je telo. Dobro, ali da li ja imam prava da se osjećam... Ne, ali normalno kad neko vrši nasilje, on krene da se pravda, da ne vrši nasilje. Kad je neko nasilnik. A, to. Pored tome što ja imam momente kad jedem mnogo, kad se to nataloži, onda hoću da skinem. Imam stalno te, znači ja od svoje 15. godine imam ono, uspune i padove u kilaži. Ja stvarno ne razumem, mislim da većina ljudi ne razume tebe, ljudi kad vidim oni se oduševe. Ja ne znam gde je problem. Pa problem je da ja želim da se sama sebi, ja se sebi na primer sviđam 99%, ali zašto ne bi probala da se sviđam 100%? A si nekad bila ono fit, zategnuta sa pločicama, pa da kažeš da težiš tome? Pa da kažemo, e, okej, kako si strava izgledala, pa kao, aj, opet tako izgledam. Nisi nikad, što se onda zlostavljaš? A što da ne probam ako mogu da budem još bolja? Kao, nekako dobra sam varijanta sebe, a da probam da budem još bolja. Ali to je sve spolja. Pa kakve veze to ima? Dobro, ja naprijed više volim da sam slim, ne da sam fit, jer kad vežbam izgledam kao budala. A
Marija mi deluje kao Dobrica dok je Kris tako ide za njom i viče ljudi umiju ponekad da budu loši. Ne razumemo. Kris mi izgleda kao da je prelakirana, to smo objasnili, a Marija... Ali ne razumemo ovo prvi deo, Nisam. Naprotiv, Marija nekad ume malo da se izlakira kad treba. I onda ali ja to ne radim namerno. Ne radi namerno, radi po potrebi, da. Nije to da je tako funkcioniše svaki dan. Ali bolje to radi nego ja. Mislim, prirodnije. Pa zato tebe šalimo da... A šta znači ovo prvo? Pa šta, ljudi su neka... Da ti misliš da niko nije loš. To nije istina. Marija zna da postoje loši ljudi. Nažalost, imam dovoljno godina da znam da smo se i ja sama i nas dve susrele sa gomilom ljudi koji... nisu okej, okay, koji su premazani raznim bojama, koji su, naravno, sreli smo i upoznali divni ljude, i ja i ona, ali prosto postoje, naravno, na svetu postoje loši ljudi i to moramo da znamo i da se pomirimo s tim i bit će nam lakše. Ne mogu svi biti dobri. Kristina opterećena parama, Mari fali samopouzdanje. Pa ja nisam opterećena parama. Pare moraju da se ulažu, to smo investiraju, rekli. Da cirkulišu i ako je to opterećenje parama. Generalno, na tom predavanju ja sam krenula da pišem, imali smo svi neke radne sveske, kao šta je za vas najveća vrednost. I ja sam krenula da popunjavam Tara, Nikola, Tara, Nikola, i meni sestra rekla, ti normalno, pa ovo je preduzetništvo, znači ne radi se u porodici. Jer mene kad pitaš šta je tvoja najveća vrednost, su njih dvoje. Pa naravno. I onda sam sebi rekla, Bože, si ti u stvari preduzetnik uopšte, čim ti je porodica na prvo mesto. To je valjda normalno da su ali, tebi najveće vrednosti. Tako je, ali želim da moja porodica živi top. I da može da ide svuda gde hoće, da ima sve što hoće i da uđeš u radnju, kupiš sebi šta god hoće. Ne baš sve, da bi im više želeo, ali ne vidim šta je tu loše. Pa ne znam za ovo za samopouzdanje. Pa samo, malo pre sam objasnila nekako, treba da nadograđuješ sebe u svakom smislu. Fizičkom, psihičkom, mentalnom, emotivnom, kako god. Znači, to što sada mislim da mogu bolje, da budem bolje u svakom smislu, ne znači da nemam samopouzdanje za sada. Tako da, eto, to bi bilo objašnjenje. Pretpostavljam da Kris uživa da oblači dete drugačije od drugih. Oblači me ko sebe. Pretpostavljam da Marija mora, da to istinski ne želi, da bude mršava da bi dobila više uloga i TV prostora. Ne razumem. Jo, kad bi se po mršavosti delile TV uloge, mislim da bismo svi bili anoreksični, da zavisi pa kao ko je najmršavija, on dobije... Ona dobija oba, a ona stoji onako jedva. Mislim, Marija je stvarno jedna od mršavih na televiziji, tako da ovo stvarno nonsens, a da ja oblačem dete drugačije, pa ja ne volim cveto, mislim, ne volim to... Kako, a ona mi je najbliža, ona stvarno decu oblači tako romantično i ja... A to sam ja volim rozum. To je ona to voli, ja ne, meni kad vidim bebu u haljini, meni to ono nonsens, ne znam, to glupo brate, mi je štjelava. Brate, bacit će moj poklon za Taru koji stvarno, sam kupila. Te još ono nema kosu, ne možda stavi rajfa, nema kosu, ne pa znam, dobro, ljudi, nikog ja ne osuđujem, da. Nego samo dete oblačim da je bude udobno. Znam da u vrtiću ide tamo po šljunku, povuče kelanke, ne, ima dece pa dobro, ja koja, oblačim, koje insistiraju da dolaze u haljenicama, tako se rode. Tara, sva sreća, rodila se ko ja. Pretpostavljam da vam slagalice često dođe, prevrate očeve i puknete smeh. Da. Okej. Okay. Konačno da smo srce. Pretpostavljam, evo, reklama za Lindex, molim gospođi voucher. Kako to mislite, dete vam nosi nešto što nije iz Lindexa? A Marija pa... nije uopšte tako fina kao što se čini u videu. Pa ne znam šta znači fina. Opet, ovo je 5% nas. Ne znam kako sad to da... Pa ti nisi bezobrazna. Nisam. Mislim, fina si. Trudiš se da budeš fina. Trudim se da budem fina. Da. Jer mislim da nema, uopšte u životu mislim da je mnogo bolje da i kad odete u prodavnicu i na šalter i ne znam ja gde kažete dobar dan, izvinite, meni je potrebno to i to, nego da kažeš meni treba to i to. A to je ne, mislim, to nemoj da mi je što je lepo vaspitanje, mislim to valjda se podrazumeva, fina, ne znam na što ste mislili. Okej, Mara. Mislim, ima Mara, naravno, svojih, ali što bi vas davili sa tom kao mračnom stranom? Dark side. Šalim se. Nemam sve iz Lindexa. Pa čekaj, ali pričamo kao da je Lindex Dolce & Gabbana, ne znam. Da, bukvalno. Zašto ja volim Lindex? Sad ću sebi zatvoriti vrata za sve ostalo.
Zato što je upravo ono investiranje. Ja sam videla od kad je bila beba da majicu iz Lindeksa mogu da operem 70 puta i da ostane ista, malo da izgubi boju, a da ostale majice iz ostalih, neću da imenujem, operem dva puta i mogu da bacim, ili se skupe ili ovo. Pričamo o pranju na 60. To je jedini razlog... Koji prašak koristi? Lindeks je samo, ljudi nije stvarno doček, nije mi gde to doček kapanje, ono, Lindeks je skuplji možda koliko, 10-20% od ostalih nekih marki, pa dobro, a ne u porodiju. Stvari, pa imam neke, najviše imam u Lindeks. Mi treba da odem u nabavku, ja odem u Lindeks i pokupujem i čarape, gaće, ljudi. Evo, ja sam stvarno otišla u Arilje Pamuk i kupila gaće. Žao mi je, znači gaće se ovako se iskrive, mislim, dok ove druge, kako vam kažem, za 1000 dinara ja mogu kupim 3 para Ariel gaća, a za 1000 dinara u Lindeksu na popustu možda mogu da kupim dvoje ili za 1200 dva para. Ali ta dva para su ista, mogu da vam pokažem, kao i pre godinu dana kad sam kupila, Ariel je sam bacila. Tako da, to je samo razlika kako ja razmišljam. I krče creva. No, jel? Ne znam. Hoćeš ti, ajde, ovo neki tvoj drugar, gle, koliki monolog. Milanova mama. Opuštene vedre, hvala. Marija je ipak jako umorna mama koja... ovo je dokaz da nas ne slušate. Marija je ipak jako umorna mama koja angažuje mnogo, daje na obrazovanje svoje dece i plaća nekog da ju čuva ćerkicu da bi postigla sve medijske obaveze. Dok je gledam savršeno doteranu sa perfektnom linijom kako stiže i do teretane da ode, divim se, možda malo zavidim i pretpostavljam da je to stvar dobre organizacije. Dakle, ja nemam nikog da mi čuva decu. Moj muž i ja se smenjujemo, ali ja zaista ne želim ovde da vas zamaram time da li ja trčim sa troje ili sa dvoje ili od jednog treninga, drugog, trećeg. Jeste stvar dobre organizacije i stvar je u tome da imate podršku u porodici, eto. Tako da nemam nikog da mi čuva decu. Treba imati i dobru zaradu za tako nešto, eto. Ona mnogo radi, pretpostavljam da koristi vrhunsku kozmetiku da bi malo spavala. Ljudi, ja koristim neku prosečnu kozmetiku. Mislim, znate, pokazivali smo vam favorite. E, tako da, znači, dokaz da se ne slušam. Možda nam žena prati samo na Instagramu, a ne YouTube. Kristina mi je cool mama, opuštena, ali principijalna. Pretpostavljam da ima više slobodnog vremena od Marije, mada je savršeno vodila Beoviziju. Bila je na nivou zadatka, više od toga, pretpostavljam da je Kristina velika drugarčina, da posao doživljava kao zabavu, da je ambiciozna, u smislu da je teatralna, pozorišni tip žene, a Marija više zabavljački. Okej, hvala. Ajmo dalje. Mislim da je ovo poslednje obrnuto, ali... Ajmo. Okej, mislim da kad bi došlo do konflikta na poslu, Kris bi se suočila i rekla svoje mišljenje, iako bi je to koštalo posla, ako treba kasnije se isplakala, Marija bi lukavo prećutila, ali se zato danima žalila okolini kako život nekad nije fair i kako je trebalo bolje da postupi. Mislim da ste u pravu. Pa ja mislim da ste ovo isto napisali pre koju godinu, da... Nikad nisam nikom odgovarala za nešto što mislim da nije fair, a mislim da bih sada rekla, ne mislim nego znam. Dobro, sad kad smo napravili osnovu, da, a ja bih bez osnove to uradila, da, u pravu ste skroz, ja sam ono, odmah, bam, ali mislim da je to razlika u vaspitanju i da ovo naravno moje ne valja. Mislim da je bolje vaspitanje da prećutite, da nešto sačuvate i... Mislim, Snežina ideja za televiziju, šta je sve ja trebalo, mi nikad o tome nismo pričali, da smo mi sve prošle. I nećemo ni pričati. Nećemo nikad ni pričati, ali Snežina ideja šta se treba uraditi, znači stvarno, hvala Bogu pa ih nisam sve isprovela u delo, jer verovatno bi odavno ostala bez posla. Kris drži pantalone u vezi, ja samo imam malo više iskustva, više... Istražujem što je normalno, imam više vremena, prosto i taj sam tip. Ona mene uvek zezda kad je neka tema, ja uzmem pa celu noć čitam o toj temi, iako sutra dan kažem 5% od toga, ali ja volim da... Temeljna je. Volim da se bavim nekim stvarima, naučim nešto novo. Bavim se, bavim se, mama. I onda zato izgleda da ja držim pantalone.
Mara bi izašla, Mara bi... kad bi izbila svađa, Kris bi argumentovala čak i ako bi izbila svađa, Mara bi izašla iz diskusije bez reči. Pa pre da, počela se menja. Znate, kad imate nešto svoje, gde ste vi gazda, onda počete da se menjate, ona vam je najbolji primjer. Ali ja sam negde uvek sve ćutala i držala u sebi i onda mene to jede. I sad sam u fazonu, a zašto bi mene nešto jelo narednih mjesec dana i jedila se na nekog što bi možda došlo do neke svađe i raskida odnosa u smislu... Ne, da ne želim više da taj neko bude u mom životu, ako mogu odmah da kažem šta mi smeta i da završimo i da nastavimo dalje. Mislim da je to mnogo bolje. Mislim da bi Kristina voljela da vodi neku emisiju tipa dosije. Ja ne bih voljela da vodim, bih voljela da radim novinarski urednički deo. Mislim, ja stvarno opterećena, jeste u pravosti. I da sam tip žive brate ljubavi, da. A Marije, ne znam, mislim da je nije najvažnije da bude zvezda, više nije. Nije. I da ne može duže nego dan u Zaječaru, knjaže. Pa ne mogu, zato što, pa ne zato što je tamo grozno, nego zato što se drugačije živi, mnogo se sporije živi. Ja, na primjer, i kad sam radila u radila. Vratio se akcent. Kad sam radila u Zaječarskom pozorištu, ja sam uvijek molila Boga da za što kraće vrijeme uradimo predstavu. Ja završim jednu probu, odem, popijem kafu, vratim se kući, ručam, vratim se, popijem kafu. Ja sam sve vidjela, sve uradila i sve završila do 4 popodne, onda ne znam šta ću sa sobom. Tako da, mnogo je drugačije. Nije loše, nego je drugačije u odnosu na Beograd, ja sam se od toga odvikla. Na osnovu da sam odvijela, vidjela ovog profila, Marija opterećena izgledom, kilažom, da teže da bude neka savršena Instagram mama. Pa ja stvarno ne znam šta je Instagram mama, ne znam šta da vam kažem. Pa dobro, to stavljaš na Instagram pa tako izgleda, pa svi hoće budu izavršeni. Tako izgledam. Tako nam je trend Instagrama nametnuo. Nametnuo. Da sam opterećena kilažom, volim da vodim računa o tome. Ljudi, ja sam bila debelo dete. Jako debelo. Jako sam iskompleksirana. Ne možete da verujete. I onda su mi me terali na dijetu i te, prosto ostalo mi od tada. Volim da se mršava i to je to. Ne znam šta ima loše u tome. Kad god čitam tekst i smo slika, ne mogu se oteti tom osjećaju. Nekad pomislim da je lukava i namazana za razliku od Kristine. Pa ne znam šta da kažem na to. Pa malo lukavije. Lukava i šta znači lukava i mislim, namazana? Različite smo, ali nekad da bi trebalo da odreagujem ko ona. Lukava sad. A lukava je loša osobina. Kao što je lukava loša? Kako ti iz... Kako vi, gospođo, iz profila gde pišemo o deci ili o sebi, možete shvatiti da je lukav i namazan? Ja ne mislim da je lukav, da je lukav i namazan u 21. veku loša osobina. Ali kako to ti govori, isto Instagram posta to govori, možeš da... Ovaj... To govori o inteligenciji osobe. Mislim, sam sad sebe. Pa ne, nego... Nemoj da se vređaš, pa mislim ljudi... Ne vređam ljudi... se, nego samo pitam kako ti kad pišeš o deci ili o nama ili prosto ja negdje gledam Instagram kao inspiraciju i profile koje gledam želim da budu inspiracija ali... meni. Ne razmišljam o tome loše o tim osobama i kad gledam, na primjer, neki drugi video ili gledam šta ko nosi ili kako se ko oblači ili šta ko radi ili ne znam šta god da me interesuje, nekako ne razmišljam. Kakvi su ovi ljudi sada? Ali gledaj, kad gledam to što ono 80-ih, kad je neko proračunati lukav, bilo je kao, ja što je to strašna osobina, svi treba da budu dobri i iskreni. A danas ja mislim da je neophodno biti lukav, namazan i proračunat. Jel da? Da bi opstao. Nemoguće. Pa da li, kako se ja bi to zavljati? Da ja bi voljela da i dalje vreme Tita, ono, i da svi zarađujemo brutalno. I da svi živimo, i da svi, ono, i koji imamo fakultete, zarađujemo strava. I da ovi koji su odlučili da ne idu u školu, budu preduzetni, zarađuju strava. I da svi imamo i putujemo bez pasoša i sve. Ali ljudi, tu davno prošlo vreme. Dobro, za Kristinu misli da je iskreni prijatelj, da ne zna da prećuti. Tačno, i ako zna da možda nekom neće biti pravo, ali to radi iz dobre namere, čini mi se da se dosta pravda zbog svega i to je ovaj video dokazao, što posjeduju, ako apsolutno ne treba, ali to mogu pripisati životu u Srbiji. Naravno, zaključujem ste obe vredni, harizmatične, dobre, posvećene, hvala. Fudom je ventilator. O, udavi smo vas, iz koliko delova ide ovaj Nekako video? Nekako ću da probam, da potrudit ću se da ovaj video ne udavi, da ne bude sat vremena, da napravim, da bude zanimljivo, da svoje monologe isečem. Samo sam htjela da prenesem atmosferu sa tog predavanja, pa sam malo odušila. Ljubimo vas mnogo. Nadamo se da ste se zabavile i da... Nadam se u stvari da ovo Đorđu Davidu nije zabavno. Jadan Đorđe, ljubim te ja, Đorđe. Ćao.